Maja, ono što želim da te pitam ili da zajedno konstatujemo, to je da su ovi radio dani još jedna potvrda postojanja Raba. Ja bih rekao da je Rab proizvod tvog viđanja radija i da je i danas, ko zna koji put, potvrđeno da Rab postaje jedna velika snaga koja želi ne samo da zaštiti medije, već da pokuša da im pomaže. Tako da sve ovo što smo do sada čuli je u toj funkciji. Jeste, to je najveća stvar bila koju smo mi negde želeli i hvala ako misliš da je tu deo mene. U stvari kažu da svaka organizacija liči na predsednika. Šalim se, ali ja jesam naravno druželjubiva i ja nikad nisam verovala u konkurenciju, nego sam ljude koji imaju radio i koji vole radio smatrala samo svojim prijateljima i želela u svemu da im pomognem kao i oni mene. E sada se desilo zaista to da je Rab postao jedna takva organizacija gde smo mi zaista kao jedna velika porodica koja se bori da radio bude na što boljem mestu, ali da bude što kvalitetniji, što bolje, da su informacije najbolje, da se ne bojimo ničega, da budemo otvoreni, za nas ne postoji ništa što se zove cenzura. I ono što je jako bitno, to je da je Rab iz dana, iz radio dana u radio dane pokretao brojne značajne probleme, ja bih rekao i rešavao, tako da evo u ova 2-3 dana takođe se dosta toga veoma vrednog, veoma važnog čuva. Jeste, mnogo stvari interesantnih, pogotovo vezano i za privatizaciju koja je sada jedna od stvari o kojoj se najviše priča, zatim naravno to su konkursi i finansiranje radiostanica, sufinansiranje od strane lokalne samouprave i mi smo tu naravno u prvom redu, stali smo zajedno sa svim svojim članicama i negde se trudimo da to bude sve što poštenije, što bolje i da zaista prave radio stanice koje su se dokazale i pokazale u svojim lokalnim samoupravama budu te koje će biti i nosioci i oni koji će dobiti praktično. I ovih dana bilo je praktičnih poruka, praktičnih saveta ljudi od posla. Jeste, mi uvek organizujemo dve paralelne praktične sesije, jedna je okrugli sto kome prisustvuju vlasnici, glavni odgovorni urednici, gde upravo pričamo o tome i kako je u drugim sredinama, tu su nam prijatelji iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, tu su prijatelji iz Makedonije i onda čujemo i od njihovih regulatora i od njihovih radiostanica šta se dešava u njihovoj industriji, kako oni rešavaju svoje probleme i to je uvek interesantno, a ovdje s druge strane čujemo eminentne stručnjake, znači ovoga puta iz Mađarske, ljude koji su glavni odgovorni urednici velikih radiostanica, jedne nacionalne mreže, jednog nacionalnog velikog radija, jednog budimpeštanskog radija, koji nas uvode u priču kako oni to rade najbolje, onda mi učimo od njih, ovoga puta Direct Media sa svojim izuzetno interesantnim predavanjem na temu kako radi marketinška agencija, da bi naučila praktično negde i uputila radiostanice koji je pravi prilaz i na koji način osvojiti taj deo tog čuvenog kolača, ali tu je i kako napraviti radio zvezdu, jer čovjek sve moguće, dakle veštine mi delimo sa drugima i mislim da je to strašno važno. Razgovaramo na sat i po dva pred dolaska državnog sekretara. Mi smo malo primali jedan konsultativni sastanak na kojem smo selektirali neka pitanja koje ćemo postaviti. S obzirom da ću pokušati posle da razgovaram sa njim, ali suština onoga što ćemo proslediti njemu je... Prvo da poželimo sreću svima sad sa novim zakonima i da se što bolje implementiraju u sve sredine. Postavit ćemo mu pitanja vezano za upravo komisije koje se bave time kako i na što bolji, na što pravedniji način podele taj deo novca, kako da utičemo na i pomognemo malo da lokalne samouprave odvoje što veći deo novca i što veći deo budžeta upravo za ono što njima najviše treba, a to je pravo informisanje. Pitaćemo ga također i šta se dešava posle privatizacije, pogotovo šta se dešava sa onim ljudima koji su ostali negde posle privatizacije i ni ovde ni onda. Pitaćemo ga
vezana za reprezentativnost i za udruženja. Rap Srbije je sasvim sigurno jedna velika i respektabilna i reprezentativna udruženje. Dobila je svoje mesto. Mislim da ćemo otvoreno razgovarati i upravo je ta naša priprema bila jako interesantna, da smo se zaista svi jako lepo dogovorili koja su pitanja najvažnije, šta je najbitnije da ga pitamo, jer znate kada dođe državni sekretar, onda sigurno hiljada njih ima hiljada pitanja. Sada smo sve to sublimirali i mislim da ćemo imati pravi, otvoreni, divni razgovor sa Sašom Mirkovićem. Ja sam sigurna da će on odavde otići nasmejan kao i svi mi i da će imati utisak da će sve popraviti u ovoj zemlji, kao što i mi svaki put kad se završe radio dani imamo utisak da ćemo najbolje moguće radio stanice naše napraviti i da ćemo uživati praktično u svom radijskom životu. Maja, s obzirom da mi zaljubljenici živimo svakodnevno radio dane i svakodnevno pokušavamo da opstanemo, ovo je prilika da se sakupimo i da tako kažem, da ispričamo neke detalje života koje imamo svakodnevno. Ja sam ponosan što je naš radio, naša medijska kuća, naš grad dodelio Rap Srbiji ono priznanje Iskorak. Sve ovo što sada radiš ti i svi mi na neki način, eto, i potvrđuje i to priznanje. Ja sam posebno ponosna na to i bilo mi je izuzetna čast, izuzetno mi je bilo lepo te noći. Prvo sam bila jako počastvovana što na onakvom mestu, onakva jedna priredba dodala priznanja. Zaista sam bila jako ponosna među svim tim ljudima, pravim prvim Piroćancom i Piroćankom, da budem ja i da stojim. Dakle, srce nije bilo puno. Nema mesta gde ja o tome nisam ispričala, to je velika nagrada, ponosna sam na to i hvala lepo još jedna. To je radio i na takav način pokazuje svoju ljubav i svoj odnos prema životu. Da, i to je jedna velika stvar što definitivno ljudi koji rade u radiju, oni strašno vole radio i mi to znamo, njima radio teče kroz vene i mi se nećemo predati i u situacijama kada je ekonomska kriza i kada ima malo novca i kada je, znači, mi gledamo da se izborimo za svoj radio, jer to je kao naše dete. Maja, hvala ti puno.